Alo, Jessica aga. Ja, bo da mi malo pokućera adla, pa vidim, zove još, šta rek? Što ćeš mi večeras? Može, bujruma, draga, uvijek ima za tebe. Hajde pa se vidimo. Tu će mi žena, ja nemam ništa slatko. Šta sam mogla napraviti na brzinu? Jesi čini da imam već ovaj recept u jesini za čupalice, kad je ona jednom pravila pa sam ja priupitala šta je, kako je stavila, pa sam ja to zapamtila. Jesi čini da sam zapisala kad sam došla kući. Jesi nam pita i kretine tulumbe, senagina medena. Evo da, jesi ni čupalice. Dobro je, pa sve zapišem što izmahala. Ona meni sigurno ne bi dala recepta drugačije. Šta treba? Peter jaja. Otkud mi jaja? Odokod sve znade u kokošinac donijeti. Jedva, kada ih me natičio, uzijela sam petera. 13 kašika šećera, 13 kašika brašna. Gdje ću to nabaviti? Ododom jesere, pitaću i reću da mi treba malo li neću reći zašta je. Čašće ponese. Najte da pop tebe. Draga, trebalo mi malo šećera i brašna ako imaš da mi posudiš. Imam, draga, sad ću ti donijeti. Evo, draga. Hvala, draga, pa ću te ja zvat poslije. Evo, ako ti bude trebalo navrati opet. Hajde, draga, vidimo se. Že mi li dragi, to brašna u kući nema. 13 kašika ulja, 8 kašika vode. Pa što odmah ovo nisi pročitala, moja mulekla, peleketa, sad opet moraš iš do muljesre. Ne smijem tamo, ovdje sam tražila ovo. Odi ja do tigrati, čeka da mi još šta ne treba. Koliko si prašak za pecivo? Bo sve ću ja to prašiti. Amulek, lefnakta, hajde u kuću. Ma neću, nemam vremena, došla sam samo da te pitam, da nemaš slučajno malo ulja, kokosovog brašna i prašak za pecivo da mi posudiš. Sad ću ti ja donijet. Evo, draga. Hvala, draga. Znaš nam to fino pravi, ha? Pravim neki kolač. Hajde pa zvoni da probamo, haj, draga, haj. Vode, to imam, 8 kašika, pa ja što dokativno, čokolada za kuhanje, margarin i mlijeko. Mamo, već to mi je zezada donijela, margarin, ima može i ovaj u kutiji, šta čupavac, znaš šta je margarin, kaša mlijeka. Aj, nemam čaši, ma nema veze, može i voda, tako, stvarno znam šta je voda, šta je mlijeko, to je to, sve imam, sve sam nabavila, sad još samo da napravim, kako je ona meni rekla, treba prvo jaja mješćini umutit, more u bučalacu, mješćini da treba odvojiti žumanca i bilanca, pa onda umutit, more prljela ja dvije čase, džaba more to i u jednu, aj ja, stvarno znam šta je žuto, šta je bijelo, ispade mi. Sad bi trebalo ovo umutit. Imam ja najdobriji komu jesra, ali boga mi ovaj moj je doma, šta mi fali? Pa što mi neće? Sigurno mi se pokvario, grdne rane, šta ću sad? Boga ti umutit će se i lako, kako je se prije bez miksera? Šećera dodat. Puti mala, umuti dok ne umutiš. Pa nisam ga uključila bila. Radi moj, vidi ga što je dobar. Jelena se nadam, jasrino. Vidi kakva je izašla, Bože, šta bude? Ma čekaj, mogu li ukom? Vidi je šta je ovu. Džeći s ovo, skin će. Ono mali Kenan opet došao po nju. Šarafika čeri, eno ti se nada ukrade, momka opet. Vidi kako je to. Zamalo da nju opeti. Zamakela. Valjda je ovo dobro, šta sad, ulje toknem, vodu, malo promiješam, krenem ovaj jedan prašak, vidi bogat fikreta s one skupe, kupuje, sve se nema skupi se prašak, kupuje fiki, ha, brašno. Lila fikretina stere veš, ruke i sramote, ništa po veličini nije stavila, sigurno nova hajna, nisam je prije na štriku vidla, a sve se nema. To je to, tepsija, a nemam ulja više, sta sam sve u to toknila, šta ću sad? Čini da imam onog pek papira od prošli put, evo ga, malo, konop, vidi ga, malo tu, malo tamo. Super, izlučemo ovo. Aj, nisam Rijenu zagrijala, jer dok se Rijena zagrije da vidim šta ima iz prekuće. Tam sad napravit ono da umačem čupavce u njega. Časa, čaša mlijeka i kaška margarina.
Na, malo ide bijeli. Vidi, cukom zašao. Vič, vič, prestam. Bola ni stopi se, očel me šta promaš tu mahali. Na, dobro je to. A, jel se ono opet svađaj? A, jes, jes. Šta mi sad uradim, moram malo otvoriti. Opet je prevario, znala sam. Sam ti rekla kad sam ti ja govorila. Moram Zvezdanu da... Halo Zvezdana, opet je prevario. Ma šuki Dževđiru. Znala sam ja, bavama znam i s kim je varo, ma sve ja znam. I jesu, bogam, sad se svađala kroz prozor i ja gledala. Ja tu nešto krenula prav čupavce i tamo dok mi se ono ispeće, rekao... Dobro, čupavc! A, izgoriše mi crna muleke lepe leketa, pa šta uradi? Ti, tvoje mahalanje. Ma samo ga naopako krenu, Maja. Ma top, top mašala, vidi ga nikad bolji, nije ni mi jesri ispo, a ja. Ovo kad budem makala ću na donju stranu stav da se ne bi... Ma super! Izrezat ću na što manje, da mi duže traju i da manje pojedu, ja? Ma super! Ovo bi mogla ovu... Vidi boga mi spada! Stavit ćemo ga na ovu. Tako ćemo. Ma super! Treba ovo dobro okapat, šta će im toliko čokolade? Uhode sam previše čokolade, stavim ovaj ću sebi. Malo vamo, da bolje vidim komšiluk. Halo draga, pa šta ima? Uče mi danas mi jesera na kafu, pa rekao hajde Bujru mi ti dođi. Možeš Buna, hajde dođi poslije. Ima ti sva šta priča, Džeđira je na njen se opet posvađa. Hajde Buna kad dođeš pričat ću ti, hajde. Dosta broga, mnogo ću ostati, sutra ću završiti. Jel tu idu, pa koliko je sati? Ali šta ću s ovim? Jesi draga! I mali Bujrum! Hajde draga, Bujrum, hajde, hajde, sad ja na nogu, da sjedite! Vidimo mu neka lekta varje u tvoj čupavci. Fini su, fini! Al nije sravo, mi slučaj vam tvojom receptu. Jel da me buješ, što ide? Petero jaja, 13 kašika šećera i to. Ja javno nešto ide po 13 od svega, ja meni se čini istin. Odakle ti recept po neka lekta? Ići si komu jesre, ja po svom receptu pravila. Ne sam problem. Super je, super je, ali baš me počeća na već tvoj recept, moja sra. Nego gdje ti meni mu rekao da to je peta, moja reci. Šta bude sa Dževđirom? Pričam. Slušaj, ja danas dok sam pravila čupavce, slučajno bila ovdje na prozoru, kad čujem da se svađaju.